Uverenjem da je ovaj svet ok, da je bezbedno mesto, da nema da se plaši, da može da, da živi bezbrižno. Onda to, posle toga sledi faza avanture, gde imate učenje kroz, jel tako, tu treba više slobode, da uči, da proba, da isproba snagu svoju, da isproba svoje kapacitete. Više, ma stav, da ne pa nešto. Tako, stereo, dobro. I, ali tu mu trebaju i učitelji da mu objasne da u redu je, jesi slobodan, ali i drugi ljudi su slobodni. I postoje granice i ta sloboda nije apsolutna, tako. I da postoje posledice kad ste granice krše. Onda imate fazu ratnika, kako smo je nazvali, kada dečak sve što je naučio, znači kad ima poverenje iz prve faze, neka znanja, veštine iz druge faze, počinje da primenjuje i počinje da proširuje svoj uticaj i svoje granice, da stvara ime za sebe, da ono što kažemo ubije zmaja, da osvoji taj neki vrh koji je od uvek sanjao i za koji je mislio da ako to osvoji, onda će biti car, tako, i će konačno se dokaže. I mogli bismo kažemo da u ove prve tri faze muškarci žive za sebe. Ove prve tri faze uvek traju tako u idealnom smislu nekom do negde kraja 20. godine. I tu muškarci žive za sebe, premda se to se danas produžava mnogo duže, ide u 40. i tako. I ostvaraju se, izgrađuju sami sebe, ostvaraju sami sebe, žive za svoje ambicije, svoje ciljeve. Međutim, u četvrtoj fazi mu se pruža prilika da počinje ta transformacija koja ide ka zrelosti. Premda je ovo neka vrsta sazrevanja, ali onog početničkog, dečačkog u suštini. I to uvek započinje nekom krizom, nekim kritičnim događajem, koji uspe da tog ratnika koje svoje sve na kraju porazi. Da vidi da je realnost jača od njega, da dakle, taj zmaj nije vrh, jel? Iako je on zamišljao to tako. I primorava ga da počne da se preispituje, dakle, da se suočava sam sa sobom, da se suočava sa senkom. Ono što smo pričali, onom verzijom sebe koji poriče. Ne samo da poriče on, već vjerovatno i njegova porodica. Poriču da on ima mane i tako dalje. I na kraju četvrte faze, to smo govorili prošli put, odnosno prošli četiri predavanja, on nailazi na zid u kome uči pet lekcija. To je prva da život nije lak, druga da on nije najvažniji, treća da svrha njegovog života, muškarčevog života, nije on sam. Četiri da ne može da kontroliše stvari i peto da će jednog dana umreti. To su pet lekcija koje se uče u ovom zidu. I to je sve na kraju četvrte faze, da bi se prošlo u petu fazu, mora da se nauči, da se usvoje, da se integrišu ove lekcije, da se prihvate kao istine. Međutim, većina muškaraca kad dođu do zida, one se odbiju nazad. Zato što ne žele da to bude istina, ovih pet stvari. Dakle, da život nije lak, da on nije centar sveta, da njegov svrha života nije on sam, da ne može kontroliše stvari i da će da umre. On to jednostavno odbaci. I onda se vrate nazad i glume ratnike, i dalje glume uspešne, je tako, osvajače. Međutim, neki pristanu da integrišu ovih pet lekcija i dozvole da ih one zauvek promene. I nakon toga kreće zreo život muškarca. Dakle, posle toga kreće zrelost. I nakon zida to je nešto sasvim drugačije. To je život koji ti dečaci nisu ni sanjali da je moguće. Osnovni razlog za ovaj zaokret je u stvari promena unutrašnje dinamike života, odnosno promena usmjerenja.
Dakle, mi iznutra kao da imamo neku vrstu vektora. I u prvoj fazi taj vektor je usmeren na nas sami. Znači, zakrivljen na nas. A u drugoj fazi taj vektor počinje da ide ka spolju. Oni koji prođu zid, oni, njihov život je usmeren više ne na njih, već nešto izvan njih. Pre zida, mi imamo subjektivan osjećaj da živimo u našoj glavi. Intelektualno, emotivno, duhovno smo uglavnom odsutni za realnost. Teško se do nas dopire od onoga što čujemo, od onoga što nam ljudi pričaju, naročito lepša polovina, čujemo neki 25%. I to loš. Zašto? Molim? I to loš. Pa ne, ne, to ono pri kraju. Kad, znaš, ono, postaneš samo svestan da je u pitanju bilo pitanja, ne znaš šta je bilo u početku. Dakle, zašto? Zato što jednostavno postoji neki, kao neka magla od misli koje stalno ide kod muškaraca pred zida. Brige, pritisak, planiranje kako da rešimo neke situacije koje se još nisu desile. Brinemo te imaginarne situacije, rešavamo ih u glavi. Jednostavno smo odsutni. Simulacija. Da, simulacija. I sve to radimo da bismo imali osjećaj kontrole. Međutim, posle zida, kad prihvatimo da je život bolan, da nismo toliko važni, da razlog zašto živimo nismo mi, nego postoji neka misija, da ne možemo kontrolišemo događaj i da ćemo uskoro biti hrana za crve, tada shvatimo da obsesija tih preživljavanja, jer te misle su brige oko preživljavanja, da ta obsesija uopšte nema smisla. I onda počnemo, onda kad shvatiš to, onda prestaneš da se plašiš. Odnosno, počneš da puštaš strah. Ne može prestaneš, ali počneš da puštaš strah. Strah više nije. Ne osjećamo više da je strah od života neka vrsta, kao da neka vrsta znaka da smo odgovorni ljudi. Dakle, počinjemo da puštamo to i taj oblak briga počne da se razilazi. Počinjemo da primećujemo realnost. Počinjemo da se usmeravamo na život koji realno teče izvan nas. Vidite, ovaj vektor kakav je. Znači, ovde su sad oboje samo o sebi, muško i žensko, a ovde sada imate da on brine o njoj, a ona o njemu. Dakle, zato što su posvećeni životu koji je izvan njih. I opet imate, svako je zbrinut. Samo je potpuno drugi vid postojanja ovo drugo. Šta je ono gledalo da se to pokrije? Pa ne znam. Znam. Neki smatraju da žene počnu žive za nekog izvan kada rode. Važno je da neko pokrene, ne? Da, i onda počne da živi za nekog koji je izvan njega. Dobro, mi prestajemo da se opterećujemo sobom. Nismo više u defanzivi, počinjemo da učestvujemo u životu sveta, onoga što je oko nas. Više nismo tu da budemo pasivni potrošači sveta, već počinjemo da postajemo aktivni i počinjemo da dajemo. Počinjemo da ostavljamo svetu nešto što ranije nije bilo. Dakle, njemu. Znači, ja svojim životom više ne uzimam, već počinjem da dajem. Dakle, da ostavljam iza sebe dobre stvari. I ovaj zaokret je univerzalan. Tiče se i muškaraca i žena. I pošto sam ja teolog, ja biram te neke slike koje dolaze iz Evanđelja, iz Biblije. Isus je ispričao jednu jako dobru priču, odnosno u Evanđelju po Jovanu postoji narativ u kome Isus priča sa ženom jednom. Razgovara sa njom na bunaru. To je Samarijanka, dakle, neko s kim on ne bi trebao kao jevrej da se druži uopšte. I
i ona ne može zahvati od vode, i, odnosno ona dolazi na bunar, a Isus nema s čime zahvati žedanje i traže nje da pije. I sad ona tu počinje razgovor kako ti Jevrejin da meni pitaš ženu Samarijanku. Uglavnom, na kraju se svodi na ovu izjavu Isusovu koji kaže svaki koji pije od ove vode opet će ožedniti, dakle pasivni potrošač, jel, to je prvo, opet ćeš, dolaziš ovde i trošiš stalno, kaže ako je pije od vode koju ću mu ja dati, neće ožedniti do veka, nego voda što ću mu ja dati, bit će u njemu izvor vode koja teče u život večer. Znači ti čovjek postaje izvor. Dakle, više nije neko, nije onaj ko guta, jel, i troši, nego on postaje izvor. Dakle, to je to sazrevanje u suštini u kome se, dakle, postajemo, počinjemo da živimo koristan život, plodan život. Stvaramo vrednost koja nije postojala. Postajemo kreativni, poklanjamo te stvari svetu. I razlika između prvog i drugog načina postojanja je kao razlika između zatvorenog i otvorenog ventila za vodu. Ne znam da li sam to pričao na nekom predavanju. Dakle, ova dva ventila su potpuno iste građe, potpuno iste, samo su drugačijeg usmerenja. I sad, kad je ovaj, recimo ovaj gore, jel, koji je usmeren samo na sebe, on život mu donosi stalno, ali on on čak to i ne primećuje, on sam sebe doživlja da je mrtav, ne postoji protok života kroz njega. Život do njega dolazi, ali tu staje. I on samo gomila, dakle, to su ljudi koji se plaše, plaše za život, odnosno preživljavaju. Sve što dođe do njega, on gura u banku, dakle, on ne ulaže, ne izlazi iz njegovih ruku tako lako, izlazi samo kad mora i tako dalje, tako dalje. Jednostavno, čovek, takva osoba je nešto kao prekidač u strojnom kolu. On čini da ne može sijalica da sija. Zašto? Zato što je, iako ima napon u sebi, ali on je prekinuo dalje dotok. Dakle, život do njega dolazi, ali od njega ne izlazi. A ovaj drugi je kao otvorena slavina, otvoren ventil. Život do njega dolazi i on ga dalje prosleđuje dalje. On je protočan. Onaj prvi dobija, nikom ništa ne daje, akumulira, a ovaj drugi, dakle, i zbog njega, zbog ovog prvog, život zastajkuje, štuca, teško je, znate, ne znam da li ste sa takvim ljudima imali posla, teško je sa takvima doći do njihovog da, je strašno teško, oni će reći ne, čim vide da će tražiti nešto, on već kaže nemoj. Dok ovi drugi, sa njima se lako živi. Oni su opušteni, otvoreni, ne boje se čak ni da pogreše, ne boje se da naprave pogrešnu procenu. Jednostavno, ono što im dolazi, oni procene toliko koliko treba i jednostavno skloni su da kažu da. Skloni su da puštaju svoj život, da dozvole da budu vođeni, učeni i tako dalje. Oko njih se živi lako, povezani su sa svima koga sretnu, konverzacija s njima ide bez ikakvog problema, zašto su iskreno zainteresni ono što imaju inače da kažete. Dakle, zašto? Zašto on više ne živi ovde, već živi. Znači, zainteresovan je za ono što se dešava oko njega, prvo iskreno zatim. Ovo pravi se dobrodošao. Ok, zašto kralj? Zašto povratak kralja? Pa zato što arhetip kralja najbolje opisuje muškarce u ovoj fazi. Kralj je simbol tri principa koji se u ovoj fazi na neki način pojavljuju u životu muškarca. I prvi princip je uspostavljanje reda i, ajde kažemo, vlast.
U fazi avanture, dakle, onoj drugoj fazi, jer ovdje smo sad u petoj, u fazi avanture muškarci uče, uče zakone uzroka i posljedice. Oni uče zakone. Okay? A u fazi kralja muškarci uspostavljaju zakone. Oni ih propisuju u fazi kralja. Energija kralja je takva da on reorganizuje stvari, da ih ređa tako da stvari, dakle, da ulazi u veći sklad sa svetom, sa ljudima, sa prirodom, sa svime što, sa čime dolazi u odnos. I u toj fazi muškarac zna šta hoće, ne beži od moći, već integriše moć u sebe i koristi je za sve opšte dobro, zato što je njegov život usmeren ka spolju. Dakle, on se više ne boji. I kada dobije moć, on je koristi da drugi oko njega procrtaju. I ja sam razgovarao sa ženama, nekim koje su onako, mislim, žive na zapadu i tako dalje, i kad smo pričali o ovakvim ljudima, u ovoj fazi, oni su rekli da, mi nemamo problema da sledimo takve muškarce. Nikakav problem. Muškarac koji zna šta hoće. U filmu Nebesko kraljevstvo, Sibila, ta šta je, kraljica Jerusalima ili buduća princeza, dolazi u posetu ovom Belijanu u Iberiji. On je vitez. I ona mu kaže, posmatrala sam te danas, i kaže, dato ti je parče pustare, ali ti ćeš izgleda ovde da izgradiš novi Jerusalim. Jer on je tamo počeo da radi, da gradi u stvari bunar. I njegov odgovor na to je bio, odiše energijom kralja. Odgovor je, ovo je moja zemlja, kakav bi čovjek bio ako ne bih pokušao da učinim bolje. To je u stvari kralj. Ne da bude parazit na zemlji, nego da učini bolje. I on nije nametao red na silu, već je oplemenio zemlju, dao joj je ono što je nedostajalo, da bi bila ono što, za što je stvorena da bude, to je da bude rodna. Zemlja je stvorena da bude rodna, a nije imala vodu. I onda je on dao vodu da bi ona bila ono što, za što je stvorena da bude. To je u stvari kraj. To je ta priča o kralju koji uspostavlja red. Nažalost, energija kralja je danas jako velika retkost, zato što muškarci, naročito kod nas, ne shvataju da postoji da je velika razlika između ratnika i kralja. Ratnik je treća faza, a kralj je peta. Između je ona ogromna transformacija koja može dve godine. Evo koja je razlika između te dvojice. Ratnik, njegova snaga je u disciplini, a snaga kralja je u vrlini. Dakle, ratnik je disciplin, neko s polja mu kaže šta treba i on, njegova vrlina je da sluša. A kralj, njegova vrlina je u stvari vrlina. Karakter, crte ličnosti koje su takve da mu ne treba nikakav iznad glave. Ratnik ne zna šta hoće i zato mu treba vođa, treba mu neko da uči, to je u redu, to je sasvim u redu, treba mu general. A kralj zna šta hoće i ne treba mu vođa. Mada svaki kralj ima vođu, zato što kralj sad, konkretno ovde, u ovoj priči, kad je pitanje duhovnost, svaki kralj na neki način dobija viziju, odnosno ima, sledi nešto što je veće od njega. On živi za nešto, znači živi za spolja i već ima viziju i ne treba, njemu je sama ta vizija vodilja. I dobro, ratnik, on nameće red silom iz polja, a kralj uspostavlja red, odnosno sklad iznutra, samim svojim prisustvom.
To je velika, velika razlika. Takođe, ratnik ima uski pogled na stvari, ali kralj gleda širu sliku. I cilj ratnika je eliminacija neprijatelja, a kralj, zbog toga što ima širu sliku, on uključuje i transformiše neprijatelje u prijatelje. Nekako gleda da, i ako gledate, recimo, Lion King, recimo, taj film, vidjet ćete da tamo Mufasa nije uspeo da integriše hijene i posle tog groblja slonova ili kako god, te neke granice tog njihovog carstva, dok je, recimo, Simba to uspeo. On je uspeo da u divljinu, gde su ova dvojica Pumba i Timon gde žive. Dakle, on je uspeo da integriše i to. Dakle, ima mnogo širu sliku. I ovde se ne radi sad o nekoj stvarno kraljevskoj tituli, da čovjek mora stvarno bude vladar da bi mogao, ne, može da budeš obućar, bukvalno, može da budeš obućar i ljudi će dolaziti u tvoju radnju da im zakrpiš dušu, zato što u tvom prisustvu on se poređa iznutra i stekne i poverenje, i spokoj, i jasnoću, i jako puno drugih stvari. I ljudi neće mi biti ni svesni. Ne znam da li ste gledali onu majstorska radionica. Kako da ste? Šesta brzina. Kod nje, je li šesta brzina? Ne, šesta brzina je emisija. Ne, serija se baš zove. Majstorska, sa Zoran Radmilović. Yes. Zoran Radmilović ima tu energiju. I kod njega dolaze ne samo da mu popravi kola, već mu dolaze i mu popravi život svaki dan. Oni bukvalno tamo žive zajedno. Ali vidite, kako kažem, on ruke u džepove, on uglavnom ima ruke u džepovima i govori i tako popravlja stvari. Nevjerojatno. Mislim, uzimam ovo od nekih slika da biste razumeli o čemu tačno govorim ovde. Dakle, to je, znači, nije u pitanju vlast u onom smislu kako mi doživljamo vlast, nego u pitanju ono pravo, znate, kad vi volite da takvi ljudi su neki kod kojih dolazite za savjet ili za taj dodir. Zato što nemamo, mi uopšte u ovoj civilizaciji pisanoj istoriji, nemamo pravi način kako dođe, ko je autoritet. Znači, nemamo uopšte to kao, kako biramo ko je autoritet, mi nemamo uopšte u svesti svoje, biramo na osnovu pogrešnih stvari. Ali, ako neko odabere da bira srce, onda on neće da ima. Pa, da, to je moj iskustvo. Kad kreneš u ovu priču, u sazrevanje i ovo... Znači, čovjek koji će da te transformiš... On dođe, nađe se. Zato kažu učnici, dođe. Jeste. Drugi princip koji kralj predstavlja jeste plodnost. Plodnost. Muškarac, dakle, nije, taj muškarac u ovoj fazi nije samo izvor reda, sklada, već je i život, on je izvor i života, takođe. Kralj je neko ko daje, neko ko je plodan, neko čiji je život usmeren ka spolja, neko ko je orijentisan ka davanju, davanje ga više karakteriše. I on ostavlja bukvalno amanet stvari ili pravac ili viziju ljudima nad kojima on vlada. Ne mogu sad, kad kažem vlada, on u stvari služi u suštini. On ima funkciju kao otkočna daska za sledeću generaciju, bukvalno. Ali on to radi sa pozicije nekog autoriteta koga ljudi sami prepoznaju. Ne obavezno nametnutog, već suštinskog. I glavni test da li je neko kralj jeste kako žive oni koji su oko njega. Dakle, oni koji su oko njega, kako žive. Da li je njegova supruga umorna? Da li njegova deca doživljavaju procvat? Samo da čekamo da im sledi.
da li troši snagu da bi kontrolisao ili da bi slušao, pomagao, razumeo, pronašao način da pomogne. Dakle, tu više nema kontrole, nego bukvalno se menja. Dakle, kad su pitanje recimo deca, ti jednom shvataš da si ti odskočna daska. Da tvoja snaga, tvoja fleksibilnost, tvoja mudrost da služi da neko ode dalje od tebe. Okay, znači to, a ne ono da ga iskontrolišem i sad, jel, da živim neki život koji sam ja izborio za tu osobu. Takođe, da li ljudi koji rade za njega imaju osjećaj da su oni tu da izgrade njegovo carstvo, ili je on tu da služi sveopštim dobrom, uključujući njihove porodice. Dakle, to je isto dobar test. Dakle, muškarac sa tim kraljevskim srcem je simbol plodnosti, zato što gleda kako da bude sluga života koji se oko njega nalazi, koji oko njega teče. Jer on se preusmerio na druge, tako. On je kreativan i takođe budi kreativnost u drugima. I on voli da vidi dolazak, sastasavanje i dolazak sledeće generacije, zato što uživa u toj ideji da ima kako da ga nasledi. Dakle, to je ta druga podnoska, tako. Treći princip koji kraljevi imaju, koji su kraljevi simboli blagoslov. Šta je blagoslov? To je imenovanje nečega što zreo muškarac može da prepozna u mlađu. Nečega pozitivno, neki iskre. Ono što je trebalo da se desi u prvoj fazi, a vrlo često nije. Vrlo često nije, jer živimo u takvom svetu. I takve su nam porodice. Da očevi nisu dovoljno zainteresovani za decu da bi prepoznali to. I onda ti treba nekada, kao da imaš, kao surogat oca. Kao da imaš u nekoj fazi svog života, imaš nekog ko prepozna vrednost u tebi. E to ovi ljudi imaju. Dakle, dobar kralj uvek primećuje plemenitost i vrednost u ljudima oko njega. I on uživa da postavlja na više pozicije dobre ljude. Ljude koje prepoznaće na toj poziciji baš da budu sjajni. Da imaju više odgovornosti. I scena u kojoj Belian u ovom filmu, najbolja scena u stvari u celom filmu, jeste kada sve stanovnike Jerusalima koji mogu da se bore, preimenuje u vitezove. Ova je scena savršena. Zato što odjednom vi vidite ljude koji su bili u jednom trenutku potpuno robi, znači bezimeni ljudi, i odjednom su uspravili i postali ljudi, postali muškarci, postali nešto više nego što su bili do tog trenutka, samo im je nešto rečeno. I to je ono o čemu pričam, o tom sazrevanju, da je to duhovna stvar. Da to nije stvar novca, uspeha ili bilo čega drugog, nego jednog samo zaokreta u glavi ili u srcu. Skupovi koje ti ljudi organizuju nisu tu da se oni pokažu, već su to skupovi koji su organizovani da bi oni mogli dođu u kontakt sa ljudima i da bi ih videli, da bi prepoznali to u njima. I da bi im saopštili. Postoji čitava kultura mladih danas. Možda je to sad i već pase, ne znam. Hipsteri, Peaky Blinders i tako dalje. Igraju swing, nose walkmane, one trakaše, jel? Brade, brkove, staromodne bicikle, štrikaju, kucaju na tim starim pisaćim mašinama, dakle, a sve u pokušaju, govorimo o muškarcima, u pokušaju da dođu sa tom energijom koju su muškarci ranije imali. Jer danas toga više nema.
pre pojave bumera, pre pojave te generacije koje sve to izbrisalo i sve pretvorila u ono, jel, dakle, nema više toga. I ovo su u stvari ljudi koji pokušavaju nekako da dođu do toga. I svakom muškarcu je potreban taj blagoslov, da ga čuje, da neko prepozna u njima nešto što sami ne vide ili se ne usuđuju da u sebi to zaključe, jer im zvuči suviše egocentrično, da oni nešto vrede, da oni imaju mesto u ovom svetu, da nisu samo brojka, da nisu samo šraf neki bezvredan, okay? Ne, beznačaj. Blagoslovo, jel? I blagoslovo. Muškarca koji ima tu kraljevsku energiju u sebi, ona nas leči, sastavlja nas, ono što je pocepano vam. I muškarac u petoj fazi, on zna kako da vidi tog mlađeg koji vlada, koji u njegovom reonu, i kako da prepozna u njemu sposobnosti, talente, hrabrost, i da podrži to i da ga usmeri, i da mu to saopšti, i da on jednostavno da to tačno padne, to seme tamo gde treba, na dobro tlo. Dobro, koji su kvaliteti tog zrelog muškarca? Red, sklad, sposobnost da stabilizuje emocije, ne da ih isključi, već da ih stabilizuje. Oni su stabilni emotivno. Da unese spokoj, da donese balans, da donese vitalnost. I iz njega, on zrači spokojen, koji proizlazi iz tog unutrašnjeg sklada, iz te njegove lične sastavljenosti, da je tako kažem. I njegov pogled je čvrst i odlučan, ali je blagonaklon. I on vidi ljudske slabosti, ali vidi i vrline, vidi vrednosti u čoveku, talente, beskrajnu vrednost tih mladih ljudi. I ume da pronađe pravo mesto za svakoga i da ga zaposli na takav način da i posao napreduje, a i on. Dakle, da taj momak ili čovek može da obavlja baš onaj posao gde će on da raste, a ne da radi neki posao koji mu uopšte ne paše i da se muči. I ne samo da se on muči, nego i da radno mesto, znači ono što je njegova odgovornost, da to propada. Dakle, pravi kralj ume to da spoji ta dva. Ratnik nije kralj, dakle, ratnik onaj iz treće faze, on nije kralj, ali kralj jeste ratnik. Zašto? Zato što je on u petoj fazi, on je integrisao sve ono, znači sve one faze od ranije, one su integrisane, one ga oblikuju. I svaki kralj je ratnik. Mislim, to je u istoriji tako. Najbolji kraljevi su uvek bili ratnici prvo. Uvijek, oni su, znači, Aleksandar Makedonski, kao najveći vojskovođa, on je, kaže, ne juriša vojska dok on ne krene. Dok on ne krene, ne ide niko. I on trči prvi. Role model. Da. Role model. Da, on ide s glavu u torbu, ovi trče da ga brane. Mislim, to je to bratstvo, u stvari, koje bi trebalo da postoji među muškarcima. On je nov. Da, da. A sad je to preneto samo na jagnječe brigade. Jagnječe brigade, to su, da. U svakom segmentu postoji hijerarhija. Ja. Ne veze da li jagnječe brigade, da li je... Da, hijerarhije ti imaš gore ove koji su... Znači, nikad on je dozgo ne ide dole. Ne, nema to. To je... Da. Muški su održali taj hijerarhiju. Ko će prvi na pečenje? Dobro, malo šalim se, stvarno toliko je banalno svet u kome živimo, da je došao do toga. Ali će ukazati ko ima čast prvi da priđe u pečenje. Dakle, i zato što je svaki kralj ratnik, vi ćete da se osjećate u njegovoj blizini sigurno. Zašto? Zato što znate da ne morate nikada, ako vas napadne neko, da vi ne morate se braniti. Zašto je on tu? Zašto će on uvek to da...
da uradi, ne da vas spase, nego da vam pruži beden, da vam da sigurnost, da ćete iza toga moći da formirate svoju misao, da odgovorite napadaču kako treba, ali iz jedne, kako kažem, iz jedne sredine, iz jednog okruženja koje je bezbedno, gde ne morate se boriti, gde ste već prepoznati vaša vrednost i on će uvijek stati na stranu dobro. I on će učiniti sve što je potrebno da ljudi oko njega napreduju. Biće podrška svačoj ambiciji, naravno svoje supruge, biće prisutan u životu svoje dece. Imaće hrabrosti da ako je šef, da se, ako ljudi ne rade kako treba, a on im je šef, da se suprotstavi njima, a da se ljudi koji su mu podređeni ne uplaše da će dobiti otkaz. Dakle, on će umeti da se suprotstavi na način da nije preteći. Dakle, da ne nosi strah od ljudi. On je reč ohrabrenja usred haosa i borbe. Znači, kada svuda zuji, on priča mirno. Kada zuje meci, on priča mirno. Ne unosi paniku. On se trudi da smanjuje kazne, a da povećava nagrade. I zato što daje, njegov život je plodan, koristan je ljudima, ne samo ljudima, koristan je u prirodi, zato što sve što u njegove oblasti, on o tome brine, on to kultiviše, poboljšava, gleda kako da ga unapredi. I kad slušate ovako o ovim kvalitetima zrelog muškarca, jel? Vi nekako ono, kao bilo bi dobro da, znači, da ovakvi vladaju, jer onda imam, jel, imam sigurnost, imam, znači, nemam ni osjećaj da nekom nadamnom vlada. I to uopšte nije slučaj. Zato što je čovek, vlast je čoveku sasvim prirodno. Imate u prvom poglavlju, prve knjige Biblije, imate to zašto čovjek stvori. Kaže, stvori čoveka, Bog čoveka, pogriši u svom, pogriši u Božem stvori ga, muško i žensko stvori ih i blagoslovi ih Bog. I reče im Bog, rađajte se i množite, napunite zemlju i vladajte njom. I budite gospodari. Dakle, njegova svrha je u stvari vlast. Vlast nad svime što je stvoreno. I u ovom jednom tekstu imate sva tri elementa te kraljevske energije. Vlast, plodnost i blagoslov. Samo što je obrnut, redosled je obrnut. Dakle, od onog što smo, kako smo i pokrili. Dakle, prvo, i mislim da se u tome zapravo i krije tajna zrelog muškarca. Muškarac ne može da sazri kako treba ukoliko prvo ne čuje blagoslov. Ukoliko prvo neko u njemu ne prepozna vrednost. Ukoliko prvo neko u njemu ne vidi tu neku iskru koju on sam ne vidi. Ne može ni da počne da sazreva u ovom pravcu uopšte. I to se dešava u prvoj fazi, ali možda i kasnije u životu ako nemate dobre očeve ili šta god. U ovom slučaju ovde, taj blagoslov je u stvari Božji lik. Vi imate Boga koji je video sebe u čoveku. On vidi čoveka i kaže, ti si po mom obliču, ti i ja smo slični. Ti se meni diviš, ali u stvari ta ista slika je u stvari u tebi. I to je ono nešto što, ne znam, to je najbolja početna pozicija koju čovjek može da ima, a to je da je rođen vredan, da je rođen sa nečim, da je rođen sa dobrom zamisli, sa neverovatnim, dobrim, beskonačnim potencijalom. Onda dolazi plodnost, dakle da bude koristan, plodan, jer kaže rađite se, množite, napunite zemlju, nije samo da vladaš, nego napuni zemlju, znači ti tu doprinesi. I onda tek dolazi vlast. Tek kad odigraš svoju ulogu da napuniš zemlju dobrim stvarima, tek onda imaš pravo da vladaš. Zato što si dao doprinos, zato što si ostavio nešto, dakle, samo čovjek koji je uložio svoj život u nešto veće od sebe, uspostavio taj sklad na svim nivoima, on posjeduje onda i unutrašnji autoritet da može da
postavlja zakone na osnovu kojih će drugi da napreduju. To su zakoni koji nisu ono ograničavajući, to su zakoni koji, ajde recimo da kažemo da bi zakoni u tom smislu bili kao pritka za paradajz. Znači ti imaš nešto čvrsto na šta taj paradajz može da se prvo uhvati, a onda i da se usmeri. Da bi onda doneo onaj rod koji, ako nemate pritku, paradajz ostane na zemlji i vi nemate više takav rod. Međutim, samo obrnite redosled. Samo obrnite redosled i imate problem. Odmah nastaje problem. Kako je većina muškaraca razmišlja? Naopačke. Eh da mi je vlast, mogao bih da napravim nešto dobro, plodnost, jel tako? I tada bi svi prepoznali da nešto vredi, a to je blagost. Potpuno obrnuto. Da imam vlast, mogao bih da napravim nešto i onda bi ljudi prepoznali nešto vredi. A ovde kada govorimo o ovome pravo, znači to je ta lažna priča, naopak. Mi krećemo od toga da si ti već vredan i onda krećeš da praviš dobro i onda kad završiš to već si puno naučio, jel? I onda možeš da imaš vlast. To je potpuno obrnuto sve. Rekli bismo da je ovo, da kažemo, filozofija loših đaka. I tako nastaje u stvari mračni kralj ili tiran. Znači, dalje je kralj. Ali je potpuno inverzija. I on ima dva pola. Jedan je tiran i drugi je slabić. Između koja osciluje. Tiran je jako dobro se predstavlja, ajde, još jednu liku koju je baš, baš dobro, car Irod, u vreme kad se Isus rađa. Rađa se car, no, tako? Rađa se novi kralj. I ovaj čuje da se rađa novi kralj, šta radi? Ide da pobije decu sve do 2 godine. Zašto? Zašto je slabić? Zašto je kukavica? Zato što ne želi da ga niko drugi nasledi. Nije integrisao jednu od glavnih istina. Umreći ćeš, čoveče. On je htio da bude kralj, ali htio da bude heroj, moja mišljenja. Irod. On se plaši da ako neko drugi se pojavi, on će biti slabiji od njega i popustit će. I to je njegov. Ali to je pogrešan. Znači, on mrzi, tiranin mrzi novi život. Tiranin mrze mladost. Mrze mladost. Neizvesno. Plaše se toga, plaše se života. Osećaju da će da budu smenjeni, osećaju da će da budu svrgnuti, da će doći jači, mlađi, bolji, lepši. Neizvesno. Ne znam se šta će doći. Ja. I, da. I on nije kreativan. On je destruktivan. Kada gradi čak, recimo Irod, on je sagradio jako puno toga. A kad gradi, on ne gradi za narod, on gradi spomenike sebe. On gradi, jel, bukvalno ono za života gradi spomenike. On iskorišćava i zlostavlja podređenu, zato što njegov život usmeren ka njemu samom. I vladavina njegova služi isključivo njegovim interesima. I tada je beskrupulozan, nemilosrdan, bez emocija. Njegovo ponižavanje drugih nema granice uopšte. Mrzi lepotu, čistotu, snagu, talente i nemojte slučajno da se našalite na njegov račun. Na račun tiranije. Tako je. Sve zato što nema unutrašnju strukturu. On sam nema unutrašnju strukturu. Nema blagoslov. Ne vidi ništa vredno. Niko nije u njemu prepoznao ništa vredno. On očekuje da na kraju svih tih uspeha, jel, se nalazi nešto vredno, ali tamo nema ničega. Sa nečim vrednim život počinje. Naš život se završava smrću i poverenjem da nije kraj. Ali završava se
tom nekom, nekim priznanjem, ne znam kakve vrednosti, ne, nego život počinje priznanje vrednosti i onda ga ti trošiš na dobre stvari. To su tvoje odluke. I nema šta ko da ti kaže, da znaš, ti znaš šta si radio. Nema šta ko da ti da priznanje. Da. I dakle, on, znači, sve to nema i plaši se da izgubi jedino što mu je ostalo, to je pozicija moći. Zato što mu ona služi da dokazuje svoju vrednost, ali ona mu čak i to ne dokazuje. Ako ima decu, lomit će im krila, ubijat će njima radost, obezvređivat će njihove talente. Zašto? Zato što tiranin je tajno slabić koji se plaši života koji struji kroz druge. Plaši se talenata koji bi možda bili bolji od njega. Ne znam da li ste, ima to i kod majke i čerke, gde majke ne mogu da podnesu čerke zato što su lepše njih. Odnosno, kad dohvate godine, onda to bude, da, strogo. I ovakvi tirani, odnosno slabići, će ignorisati uspehe dece, neće biti briga za razočaranje dece, neće ih interesovati njihov život i bolje. I oni će uvek tražiti profesije koje će im davati najviše moći. I ja sam ovde poređao po redosledu, šta ih najviše privlači do toga šta nam je tih i deset. Znači, direktorske pozicije, odnosno politika, advokatura, mediji, prodaja, hirurgija, novinarstvo, tu je moć velika, policija, sveštenstvo ili psihoterapija, to je takođe pozicija moći koja je vrlo slična sveštenstvu, kulinarstvo, zanimljivo, i državna služba. Predržavne službe kulinarstva. Da. Da, predržavne službe kulinarstva. Pa ne, kulinarstvo je jako, molim? Presveštenstvo. Da, presveštenstvo. I ovo su pozicije koje najviše privlače tirani. Međutim, bez obzira šta izaberu, jedna stvar je konstantna. Da šta god da budu radili, oni će to raditi za sebe. Zbog svog interesa. Ne iz zarad opšteg dobra. Ako im se ukaže prilika da profitiraju, tiranin će da rasformira firmu, da izbaci sve radnike napolje i prodaće zemljište da se grade stanovi, zemljište fabrika. Prodavaće bebe u porodilištima za 40.000 evra. Razoriće državu, posvađaće ljude, proliće krv naroda da bi njihovi potomci živjeli bez ikakvih problema i ostalo. Za kojih zapravo dok? Pa, da. I to, kojima se nisu uopšte povezali dok su živi. A to nikad nije tako jednostavno. Znači, oni sebe smatraju da su iznad i onda je to njihova vrednost je niža odnosno na opšti. Pa to je to, kažem, znači, vi, kad ste na takvom mestu, jedino, ako niste u kontaktu sa ljudima non-stop, vi živite u svojoj glavi. Da. I šta onda ti drugo? Onda ti, to je kula od slonova. Nije realno. Nije realno, da. Pazite, ja i sad, dobro, neću što. Nemoj samo politiku. Da, kako si. Snima se. Kako si, da. Da, prepozno. Tačno si vidio gde ću dobro. Hvala. Da, i ispod svog tog besa, sve te